7 sati 23 minuta, evo nas ponovo sa vama i tu su i naši prvi gosti. Vatrogasno-spasilačka brigada Niša, predstavnici Dragan Icić i Saša Milić. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Najpre čestitke za dan službe. Hvala. 7. novembar. Hoćete li da nam objasnite zašto se baš 7. novembar slavi kao dan vatrogasaca u Srbiji? Pa ovaj dan se slavi na današnji dan, 7. novembra 1834. godine. Po ukazu, odnosno po naređenju kneza Miloša Obrenovića, Đorđe Protić, propečitelj unutrašnjih dela, što je bio rani naziv za ministra unutrašnjih poslova, napisuje dekret, odnosno uredbu o gašenju požara i na osnovu te uredbe, kako bi se propratile ostale stvari, današnji dan se slavi i to je taj akt koji se i danas primenjuje i mi taj dan danas slavimo. Dobro, uvek na današnji dan i oni koji su najzaslužniji dobiju priznanja, to je bar tradicionalno onako kao i svake godine. Danas će takođe ministar unutrašnjih poslova u Beogradu uručiti nagrade, a ove godine svakako da su mnogi zaslužili ne zbog požara, srećom nije ih bilo toliko ove godine, već zbog pomoći u poplavama koje su nas zadesile u maju. Vi ste takođe bili tamo i pomagali, ne do duše u Obrenovcu. Gde ste bili? Pa naše ekipe su bile dosta u Obrenovcu, znači tim za poplave među prvim otišao u Obrenovcu, Krupnju, Valjevo, okolina Valjeva. Kasnije se kolege otišli u Svilajncu, mi se to menjamo po etapama. Ja sam konkretno bio u mestu Brza Palanka, selo Grabovac. Tamo sam bio 5 dana, isto s ostalim kolegama, znači menjali smo se, ogromna količina vode. Radili smo na Dunavu, odnosno brana koja povezuje Dunava i razdvaja Dunav od Grabovca. Ogromna količina vode, negde oko 4 miliona kubika vode, kako su rekli ovi stručnjaci iz Dunava. I iz tenta, odnosno kolubare, doterali su ogromne pumpe, ogromne jačine, da bi mogli to da izvlače. Kolika je snaga tih pumpi, dovoljno vam pokazuje da u jednoj sekundi 500 litra vode se izvlači. Te pumpe i dalje rade, smanjuje se kako bi ljudi mogli da žive. Tu nije problem Dunav, Dunav je lepo razdvojen vedemom. Problem su bile te pritoke koje su mesto Grabovac poplavile. I jedan deo koji je prema Dunavu, on je najviše poplavljen. Koliko ste vi bili angažovani tamo? Kako je to sve izgledalo? Pa 4 dana tamo su bili kolegi iz ostalih sektora, odnosno gradova, Kruševac, Paraćin, Aleksinac, to je isto naša jedinica. Tamo smo isto, znači, bili, menjamo se na 3-4 dana, se menjamo stalno. Radi se, ali uglavnom najveći deo koji izvlače, to su te velike pumpe. Dobro, i to je od velikog značaja. Izuzetno velikog značaja. Jer to je ogromna količina vode, do kada će da se završi, verujte, da ne znam. Da. Vi ste specijalizovani, da kažem, za spasavanje iz ruševina. Evo da vas gledaoci malo bolje upoznaju. Da li ste imali, da kažem, angažmane? Srećom, pa nema toliko, da kažem, takvih nesreća gde imate posla. Da, srećom nema takve vrste intervencije, ali to ne znači da mi ne radimo na tom polju. Često se organizuju vežbe i uvežbavamo se. Evo, upravo u oktobru mesecu u Podgorici je bila međunarodna vežba timova bivše Jugoslavije, Turske i Albanije, koju je organizovala Evropska unija, gde je naša ekipa ostvarila zapažene rezultate i gde smo dobili pohvala od strane nadležnih iz Evropske unije koje se bave tim poslovima. Da li je to prilika da se razmene iskustva, kako se radi u drugim državama, ima li tu nekih novih metoda? Cilj te vežbe je zajednički rad timova. Znači, mi smo imali dve intervencije, tako reći. Radili smo sa timom Bosne i Hercegovine i Makedonije jednog dana, a drugog dana smo radili sa timovima iz Hrvatske i Makedonije. Znači, zajedničkim snagama smo uspevali da evakuišemo ugrožene koji su bili u tim ruševinama. Dobro. Jeste li vi pomagali oko poplava? Svi mi smo pomagali oko poplava. Znači, ja jesam i naša ekipa jeste specijalizowana za spašavanje iz ruševina, ali mi radimo sve druge poslove, gasimo požare, idemo saobraćajne nezgode, akcidenti sa opasnim materijama. Znači, sve ostale poslove svi mi radimo.
Dobro, šta je tu onako, da kažem, prvo i osnovno pravilo kada je reč i o spasavanju iz ruševina i generalno o spasavanju ljudi? Šta vam nalaže struka, šta se prvo radi, kako to sve izgleda? To je jako stresno, posao vatrogasca je jedan od najstresnijih, a s druge strane treba biti pribran i operativan u tom momentu. Pa ovako, to je tačno da je posao vatrogasca i stresan i opasan i adrenalin radi punom snagom, a što se tiče ovoga, prva i osnovna stvar je naša bezbednost. Jer da bi mi mogli nekome da ukažemo pomoć i pomognemo, moramo da vodimo računa o našoj bezbednosti. Kad se dođe na teren, vrši se procena, komandir intervencije vrši procenu terena, potencijalnih rizika i opasnosti koje mogu da se desi na tom delu terena za koji smo zaduženi da radimo. I nikada ne idemo sami, uvek idemo u paru minimum. Znači, to se zovu binomi, svako ima svog binoma i u slučaju da se nekome nešto desi, da kolega možda ga evakuiše da mu pomogne. Jasno. Kažem, ova godina stvarno nije bila baš karakteristična po šumskim požarima leto, kako ume da bude i koliko tu često ima intervencija, vi najbolje znate. Možda zato što je bila kišna godina, pa nije bilo toliko, a možda zato što su se i građani malo sredili i postali savesniji. Kako je prošla ova godina? Kako je prošlo leto? Možda mi za to nismo čuli, a vi ste imali intervencije. Pa ne, čuli biste je, za razliku od prethodnih godina, znači kada je jedinica iz Niše bila angažovana u Zaječaru, onda na Tari i ostalim planinama gde smo išli, ova godina je prošla izuzetno dobro. Izuzetno je bila kišna, znači nijedan šumski požar nije bio, dosta intervencija smo ranije godine imali na strništima u okolini Niša, ove godine izuzetno malo. Znači izuzetno malo, a dosta na to utiče znači i savez građana. Dalje, naše informacije... Znači da se ne vrši spaljivanje na javnim mestima, da se ne vrši spaljivanje tih strništa jer je po zakonu to kažnjivo. Znači što kažu, narod se dozvao pameti, ne radi više te stvari, jer ne samo što smeta tom straništu, znači ugrožavaju i drugi objekte, jer mnogo objekata ima recimo gde se zapali, onda ljudi zovu dođite, brzo je došlo do objekta, jer ta osoba koja to radi, ona pomeri se, pobegne odatle. Neće da se čeka jer zna šta se dešava. Njemu je bitno da taj posao završi, ode. Kada posle dođe stani pani, ljudi nas zovu, dođite, brzo prošilu se, mnogo puta koriste vetar, jer kad je vetar, on brzo prenese tu površinu i to je to. Znači, uglavnom ove godine izuzetno dobro po tom pitanju, znači ništa nismo imali toliko mnogo kao ranijih godina. Da. 415 0703 je naš telefon u studiju ukoliko imate pitanje za naše vatrogasce koji danas obeležavaju dan službe. Kada je reč o požarima ovde u samom gradu, da li je tu bilo nekih karakterističnih požara prethodnih meseci? Ni tu nije kako ume da bude srećom, bilo je mirno. U višespratnicama, u kućama gde ima ljudi, nije bilo nekih većih intervencija? Pa nije, ove srećom nije bilo. Mada svakog vikenda, subotom i nedeljom, mi održavamo javno pokazne vežbe na tim višespratnicama gde očekujemo veće učešće samih tih stanara. Međutim, učešće tih stanara je izuzetno slabo. Uglavnom, pojavi se predsednik kućnog saveta, i to su uglavnom penzioneri koji dođu, dve, tri osobe se pojave tu na licu mesta, jer prilikom te edukacije mi se upoznajemo sa zgradom, sa spratnošću zgrade, sa brojem stanova, sa brojem stanara, koliko ljudi cirkulišu u toj zgradi u toku dana i dajemo neke osnovne podatke i edukaciju vršimo upotrebe s aparata. Međutim, odaziv građana i tih samih stanara je izuzetno slab po tom pitanju. A što mislite, zašto je to tako? Verovatno ljudi misle, pa neće to baš meni da se desi, ili a onda kad nastane problem, bude problem još veći. Pa jeste, velika je nezainteresovanost naših sugrađana po tom pitanju i ne znam, jednostavno ne znam njihovo mišljenje. Uglavnom svi negde jure, žure, neće da izađu iz svojih stanova kada se radi takva vežba. Jesu oni informisani dobro kada su vežbe? Naravno, naravno. Mi vršimo na oglasnoj tabli njihovo ili na ulaznim vratima zalepimo obaveštenje kada će biti vežba, koliko sati. Uglavnom, nekad se pojavi neka televizija poput vaše koja dođe da snimi nekad tu vežbu. Predsednik kućnog saveta stanara je upoznat uvek o vežbi, o cilju vežbe, o načinu izvođenja vežbe
i da li sad on obavesti ostale komšije ili ne, to već ne znam, ali znači redovno radimo tu edukaciju građana o gašenju tih početnih požara koji mogu vrlo lako da se ugase, koji neće kasnije predstavljati nikakav veći problem. U slučaju da se to ispusti, može doći do velikih problema. Jer oni kad nas vide tad, prvo i osnovno što nas pitaju, el nije neki požar? Da, ili šta gori, šta je? I mi im kažemo čemu se radi. Bitno nam je da te podrumske prostore po zgradama, da ih upoznamo. Mnogi od njih ne znaju šta uopšte imaju dole. Desila se intervencija, znači pitamo predsjednika, pitamo stanara, da li nemate neku zapaljivu materiju, plinske boce, gorivo, nema u pojmu ni godinama, malte ne dole ne ulaze. I onda znači što kaže kolega Saša, da dođu, da pogledaju, da učestvuju, da znaju da ih sutra ne uhvati panika i sve, samo, jel nije požar, nije, i produži. I toliko. Toliko. Kakva je opremljenost zgrada u Nišu u smislu protivpožarnih aparata? Ima li protivpožarnih aparata? Uglavnom se mogu videti samo prazne kutije. Da li vodite evidenciju, da li ukazujete na to čije je obaveza da to nabave ukoliko nema? I kada je reč o onim ulazima, izlazima, da li za evakuaciju postoje izlazi u zgradama u Nišu? Pa svaka više spratnica posjeduje protivpožarno stepenište. Ali, nažalost, uglavnom, ta protivpožarna stepeništa služe za kao ostave građanima u tim više spratnicama i ili su vrata zaključana, na tom spratu imaju stanari ključ od tih vrata. Protivpožarnih aparata nema, ormarići koji služe da je hidranska mreža nekompletna, neispravna, znači na to ne možemo nikako da se oslonimo. Oslanjamo se isključivo na svoje snage, na opremljenost našu koja je na zadovoljavajućem nivou za ove uslove rada i tako da gledamo sebe, najviše poverenja imamo u sebe, znači u tu hidransku mrežu i protivpožarnu zaštitu samih tih zgrada nemamo ni malo poverenja. Da. Da li neki zakon propisuje da zgrada mora da ima protivpožarni aparat toliko i toliko u zavisnosti od broja stanova ili kako već, da u slučaju, eto vi kažete, pardon, da su te stepenice kao ostava. Ne daj Bože da izbije nešto, ne postoji mogućnost da se to raskrči i da se tu da prođe. Dakle, ljudi kao da misle da se u filmovima samo dešavaju požari. Mislim, da li ima mesta kritici? Pa ima mesta kritici, što ste rekli, znači ti protivpožarno stepenište, protivpožarni izlazi, mnogo puta su zakršeni kad već dođe do tih intervencija, onda je stvarno nezgodno, prevashodno nama, jer ne možemo putem njih građane da spašavamo, uhvati ih panika, tada da se to raščišćava, to je već kasno, jer intervencija uhvati maha i onda nemate vi vremena za to. Upravo što je kolega rekao, te edukacije mi koje radimo, tada i naložimo predsjedniku kućnog savjeta, znači stanari na kojim spratima se to dešava, da pomere to doklone, jer zna se zašto služi taj protivpožarni izlaz, odnosno protivpožarno stepenište. Drugo, retke su zgrade u Nišu. Znači, oni po zakonu moraju da imaju, to je kad se radi, znači, vatrogasni aparat, protivpožarni aparat, onda u hidrantu da imate mlaznicu, da imate crevo. Retke su zgrade gde, odnosno na spratovima, stanari uvek neko koje non stop tu kod njega ostave. Znači, izvadi iz ormarića, kod te osobe stoji crevo, stoji mlaznica, aparat je kod njega, on je uvek tu ili neko ima i onda kad se desi, ali to su mnogo su to retke zgrade u gradu, da to tako bude, uglavnom nema. Tako da smo prinuđeni, kompletnu opremu sa sobom nosimo i creva i sve ostalo da bi mogli smo recimo da ne razlačimo prugu, nego da sa tog sprata putem hidranta što brže završimo posao. Dobro, da li postoji neki sistem kazni ukoliko zgrada nema te potrebne protivpožarne aparate i svu tu potrebnu opremu u slučaju izbijanja požara? Da li to kontroliše neka inspekcija? Sistem kazni postoji, to već radi, to rade naše kolege inspektori, to je njihov deo posla, znači normalno da postoji. Dobro, vi nemate informaciju da li je neko kažnjen zbog toga? Ne. To naš već, što kažu, resor deo posla nije. To oni rade. Dobro. Kada je reč o vašoj opremi, da li je oprema koju imate i kojom radite dovoljna da pokrije, kažem srećom, nema često tih situacija, ali kada se desi da je reč o višespratnici, da je na nekom visokom spratu izbio požar, da li tu možete da reagujete i da brzo rešite stvar, da lokalizujete požar? Pa možemo, imamo znači opremu trenutno, što kažu uvek fali, ali opremu za sad imamo zadovoljava
potrebe i što ste rekli malo pre, znači da nemamo tih velikih intervencija na visokim, višespratnicama na visokim objektima. Posjedujemo hidroličku ovu platformu veliku. Ona je korišćena pre nekoliko godina Trg Pavla Stojkovića, znači vrlo retko je koristimo, što je dobro što kažu za nas posao da uopšte da ga nema. Za sad imamo, jedino što nam fali, ljudstvo. Koliko vas ima u brigadi ovde u Nišu? Pa u brigadi trenutno, znači sada negde oko 85 vatrogasaca. I to nije dovoljno za grad koliki je Niš? Ne. Po standardima Evropske unije na 1000 stanovnika ide jedan vatrogasac. Onda bi vidite odnos i razmer koliki. Znači, uopšte je problem vatrogasaca na nivou cele Srbije prisutan. Je takav da nema dovoljno ljudi. A šta je problem? Prosto ne dolaze novi, stari idu u penziju, ne može se zapošljavati kao i svuda. Prosto takva je situacija. To nije u našem domenu, mi ne znamo šta je problem u vezi toga, ali to nije. Mi bismo volili da nas ima što više, da građani, oni su i sada sigurni što se našeg grada i naših ekipa tiče koje dolaze na lice mesta i na teren. Imamo još jedan problem, to sam kolega sad kad je pomenuo hidrolično u zglobnu platformu, imamo problem sa parkiranjem vozila oko zgrada. Znači, sami stanari tih zgrada parkiraju vozila malte negde stignu. I veliki je problem kad naša vozila su velika, kamioni su veliki, veliki problem je da naše vozilo dođe do same zgrade, do samog objekta. Ne možete da priđete. Ne možemo da priđemo zbog parkiranih vozila i znači, eto, apelo bih na građane da malo povedu računa oko tih višespratnica i oko ostalih tih objekata koji su i od javnog značaja, da povedu malo računa o parkiranju i da svoje vozila parkiraju na mestima koja su javno obeležena za tu svrhu i za tu namenu. Da ne bude baš gde stignu da stave auto. Tako. Jer se nikad ne zna. Pa samo otežavaju, samo nam posao otežavaju. Nešto što bi bilo brže, što bi brže završili tom platformom, mora teži način. Jasno. Gubi se vreme. Mnogo. Dragoceno je. Mnogo. Što se tiče te opreme, znači u svetu pratimo koliko toliko te savremene trendove i uvek dolaze novi materijali i u skladu s time naša jedinica se oprema sa novim tipovima opreme. Skoro smo dobili hidrauličnu opremu za rad na saobraćenim nezgodama, na tehničkim intervencijama, na akcidentima koje je veće snage, jer prave se vozila sa drugim materijalima koja su čvršće, otpornija, tako da smo mi dobili ovaj hidraulični alat za veće snage. Bila je prošlog meseca i vežba na rezervarima Niš Jugopetrola, tako da smo tom prilikom dobili i dva robota koja služe za gašenje požara u opasnim zonama gde je došlo do nekog akcidenta, odnosno gde se pojavila neka opasna materija gde mi ne možemo da priđemo. Znači, dobili smo dva robota koji putem daljinskog upravljača mogu da priđu bez našeg prisutstva tamo i reše neki problem. Dobro, i to sigurno olakšava posao, odnosno brže završava posao kada izbije neka situacija. Bezbednije i po nas koji radimo na terenu i po ostale građane koji se zateknu tu, koji radnik je tog preduzeća ili firme koje rade. Dobro, i koliko kamiona sada ima naša brigada, odnosno pretpostavljam imate platformu jednu, manje kamione, kakva je opremljenost? Opremljenost je na zadovoljavajućem nivou, znači s tom opremom mi završavamo celokupan posao koji je zadat nama, tako da je opremljenost dobra trenutno i rekao sam vam da u toku ove godine dobili smo dosta toga od nove opreme koja prati te savremene trendove i tako da što se toga tiče opremljenost je dobra. Dobro. Šta je najčešći uzrok požara u Nišu? U kućama, stanovima. Dobro, za strništa ste rekli, prosto građani su neodgovorni, zapale pa odu. A šta je problem u zgradama, kućama, šta je tu najčešći uzrok? Pa isto, najveći taj uzrok do kojih dolazi, znači do kojih dolazi požar je ljudska nemarnost. Najveći 90% čak do toga. Jer ništa samo od sebe ne može da se upali. Postoje takve situacije, ali to su izuzetno, evo koliko je Saša radimo zajedno već 15-17 godina, vrlo su retke situacije bile gde dođe do takve situacije da se to desi, da je neki uzročnik drugi. Uglavnom je
ljudska nemarnost. Ono što se najčešće može čuti to je da su neispravne instalacije, da je, ne znam, buknuo televizor ili tako nešto i opušci cigareta. Da li su to vodeći uzroci? Ljudski faktor je vodeći uzrok i uzrok broj jedan za sve što se dešava prilikom izbijanja požara. Najviše? Najviše. Jednostavno, to utvrđivanje uzroka požara radi naša inspekcijska služba, gde mi naučestvujemo u tome. Znači, naš posao je, dođemo na lice mesta, evakuišemo ugroženog koji se nalazi u tom objektu, ugasimo požar, izvršimo proveru, ako je stambena zgrada, izvršimo proveru svih stanova, pošto je to velika količina dima, zadimljenost je velika, izvršimo, znači moramo da obiđemo svaki stan, da vidimo da li neko nije zatrovan dimom unutra, znači i molio bih građane da tom prilikom, ako jesu unutra, da nam otvore vrata slobodno, da znamo da su oni dobro, ništa više. Znači, eto. Mnogo puta se desi, pogotovo recimo na bulevaru ovamo, da dobijemo dojavu dim iz stana. I u velikom broju slučajeva se desi, recimo, znači da gospođe koja je spremio ručak misli da je tušer postavila na jedinicu, pa sam otišao za čas do komšike. To nije jedinica, to je trojka, možda četvorka, nebitno. I onda nama naprave posao, to su veći objekti. A mnogo puta se desilo, recimo, imali smo jednu intervenciju Orlovića Pavla, alkohol je bio u pitanju. Starija osoba koja je popila, uspavao se, cigareta mu je bila u rukama, kako se uspavao, na krevet je zahvatio opušak prekrivač, ugljen monoksid ga je ugušio i onda kompletan stan, on je bio izgoreo do pola i kompletan stan je bio skroz uništen. Da, da. Ja, to mnogo puta se desi. Da, i to i kažete, ljudski faktor je taj. A kada je reč o ovim instalacijama, da li tu postoji neki znak koji može da ukaže da možda ima problema, da može da izbije požar? Jer ljudi kažu, samo je buknulo odjednom, ali mora da je tu... je nešto prethodilo tome? Pa, znate kako, mnogo diktira situacija finansijska. Znači, mnogi izbjegavaju, recimo, da uzmu kvalitetnije materijale zbog nemogućnosti plaćanja, uzimaju jeftinije, ali opet je to inspekcijski deo koji to radi. Kad se dese takve situacije, već je kasno. Već je gotovo. Da bi došlo do požara, mora da se ispune neki uslovi. Treba da bude određena količina vazduha prisutna, treba da bude izvor toplote prisutan da bi došlo do požara. Dobro. I koliko je vama potrebno vremena, malo pre su gledaoci mogli da vide jednu vašu akciju, odnosno istrčavanje, pripremanje, navlačenje opreme, odlazak na lice mesta. Zbog toga i jeste vaš posao jedan od najstresnijih, upravo zbog te jurnjave i tu je vreme dragoceno. Koliko vam je potrebno vremena? Naravno, zavisi od udaljenosti mesta gde je bitno požar. Vreme našeg izlaska iz jedinice u dnevnim uslovima od 30 do 45 sekundi u noćnim uslovima do jednog minuta. Znači, sad, u zavisnosti od gustine saobraćaja, od udaljenosti od naše jedinice, mesto požara, zavisi i vreme za koje mi stižemo. Moram da napomenem da smo mi u obavezi da apsolutno poštujemo sve saobraćajne propise u toku te intervencije. Bez obzira što mi idemo pod sirenom, odnosno pod rotacijom, što je neko ugrožen, ali mi nemamo prava da ugrožavamo tuđe živote tokom odlaska na tu intervenciju. Znači, apsolutno i semafor, i pružni prelaz, i sve te stvari moramo da poštujemo kao svi ostali učesnici u saobraćaju. Da, i da stignete najbrže što možete. Tako je. Naši sugrađani kad čuju sirenu i rotaciju, uglavnom se sklanjaju, pomeraju se, dozvoljavaju nam prolaz, iako nemamo prvenstvo prolaza u nekim situacijama, oni nas puštaju, a ima jedan mali broj građana koji se na to i ne obazira uopšte. Jasne. Ali vrlo mali. Znači, uglavnom, naši sugrađani poštuju vozila koje idu pod rotacijom i pod sirenom. Dobro. Kažete, radite 15 godina, najmanje. Je li tako? 15, 17, koliko ste rekli? 17 godina. Koji je najteži požar koji pamtite u Nišu za te godine rada vašeg? Ima li neki kog se sećate da je zaista bilo katastrofalno? Moj požar gde sam ja prvi stigao na lice mesta je ovaj iza Narodnog pozorišta na 14. i 15. spratu, što je bio pre par godina. Trepalo Stekovića pre par godina, što je bio. Stigao sam prvi na lice mesta, sa nas petoro je stiglo. Problem je bio što je tog dana u toj zgradi isključena i voda zbog toga što stanari nisu plaćali vodu. Da, to je bilo 2011. ili tako nešto. Pre je bilo, čini mislim. Ne mogu da se setim, da.
Imali smo tu pomoć saobraćajne policije i pauka koji su vrlo brzo očistili onaj prostor gde je parking, tako da je naša ova hidrolična zglobna platforma mogla da dođe i uz pomoć ne smo ugasili sa spoljašnje strane, to je spoljašnja navala, imali smo i unutrašnju navalu gde je jedna ekipa gasila požar s unutrašnje strane, a druga ekipa je vršila evakuaciju građana koji su živjeli u tom soliteru. Dva stana su izgorela, tako? Jedan stan u potpunosti, drugi je malo bio zahvaćen požarom. Ali srećom, srećom bez ljudskih žrtava, da, srećom bez povređenih, bez... Dobro. I kada ovako podvučete crtu, jel biste menjali posao, dosta godine je prošlo? Ja ne bih iskreno. Ne bih. Jel ovo je nešto to je posebno? To je vrlo human posao gde se uglavnom pomaže ljudima koji su u nevolji. Tako da... Lepo je, nekad jeste teško, rizično i stresno, ali je lepo. Vi nikad nemate uvek 2-3 intervencije, bilo kako da se radi. I naša satisfakcija, znači što kaže Saša, da tim ljudima pomažemo, zadovoljstvo još više kada ih spasimo, pogotovo tehničkim intervencijama koje su izuzetno teške. I onda kad posle dobijete pohvalu ili kada vas putem medija preko televizije pohvale, to je za nas nešto. Dešava se naši sugrađani, posle par dana dođu u vatrogasnu jedinicu, zahvale se, neko donese tortu ponekad. Ja sam imao situaciju, recimo, u Klisuri Sićevačkoj, to je jedna od prvih intervencija mojih kad sam počeo da radim, vrlo teška, gde smo bebu uspeli da spasimo. Troje vozila su učestvovali, bio je turski šleper, gde je posledno 15 dana otac i majka su došli, kompletna smena, znači tražili su ekipu koja je to radila, kompletno su došli da se oduži, častim sve. Pa spasti ljudski život verovatno nema ništa važnije. Ona je bila nepovređena na svu sreću, ali u celoj onoj situaciji... Sve to teško se posle zaboravi vrlo brzo. To nema. Uvek bude tako. A tu adrenalin radi izuzetno jako. U svakom poslu, da. Dobro, hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa. I lepo provedite vaš praznik, praznik vašeg posla. Hvala.